Gosti, trener, gosti u... Dobrojević. Dobrojević svima. Jel imate vode? Čestitke domaćinu na zasluženoj pobedi. Mi smo u prvom poluvremenu odigrali dobro, imali jedno dobro poluvreme. Drugo, nažalost, u totalno drugu krajnost. Morat ćemo da radimo na tim stvarima i pokušat ćemo da to sve ispravimo za neke druge utakmice. Još jednom, sve čestitke domaćinu na zasluženoj pobedi i puno sreće u nastavku prvenstva. Dobro večer, želeo bih da čestitam ekipi Obilića na zasluženoj pobedi. Mi smo prikazali dva totalno različita poluvremena. Prvo smo igrali dobro rukomet, u drugom poluvremenu nismo ispoštovali dogovor iz točionice i rezultat je tako kako je. Ništa, želim da sve najbolje u nastavnoj sezoni ekipi Obilića, a na nama je da radimo i da pokažemo da što smo u Markusovi ekipi. Evo i te utakmice, Roman Tasić. Nema šta, jako teška utakmica za nas, jako to možda rezultat ne pokazuje. Prvo poluvreme je jako teško, ali uspeli smo na kraju od 35 da se izborimo i sa našim tehničkim greškama. Ali u principu nema šta, čestitao bih ekipi Kličina u filokropnoj igri i želim vam sreće. Ovako, kao što je Taski rekao, rezultat govori jedno, uopšte nije bila laka utakmica. Posle naše pobjede u Leskovcu bilo je teško spustiti ekipu na zemlju i baciti im u glavu da to priča nije došao ovde da izgubi sigurno. To je jedna jaka iskusna ekipa. Mi imamo rotaciju i mislim da je to naša prednost generalno u odnosu na dosta ekipa u Varkus ligi. I probali smo da držimo taj neki ritam, jer ekipa Topličan ima ipak manju rotaciju od nas i to je bio naš neki recept da probamo da ih umorimo, da ih pretrčimo. Prvo poluvreme su obeležili oba golmana, znači njihov golman je odlično branio nas, igla se dobra odbrana. U drugom poluvreme imali smo sreće da se odvojimo i priveli smo utakmicu kraju. Ekipa Topličana želim sve najlepše i eto, tu ste hvala sve dve godine i naravno mi smo na svom putu.